nekako možda s onim s pismom koje je uputio navijačima Hajduka i Hajdukove zajednici, možda je, naravno da to nije htio, ali s obzirom da se radi ipak o intelektualcu, možda je još dodatno otežao startnu poziciju Karoglanu, jer ono, nekako je do kraja probudio emociju i stvarno ono, napisao je vrlo dirljiv osjećaj. Ma šta? On je gospodin i mislim da to svakako napravio. Meni je to šok bio, nismo toliko svakako se dotičali. Jednoga dana žalit će mnogi.